Фудбалска звезда Реал Мадрида Лука Модрич задобио је непријатну повреду мишића против Джироне, па је затражио помоћ од докторке Маријане Ковачевић, познате по лечењу врхунских спортиста, да би могао да игра у финалу Купа Краља против Осасуне и Манчестер Ситија у полуфинале Лиге шампиона. У опису видеа имате список свих спортиста које је позната докторка лечила. Хвала свима који помажу рад наше продукције. Каналу Господар Монструма можете помоћи уплатом на текући рачун или уплатом путем PayPala. Број рачуна имате у опису видеа. Драги моји монструми, пре него што кренемо на видео, желео бих да вас замолим да се субскрајбујете на мој канал, да лајкујете, коментаришете и поделите видео. Вежите се, полећемо. Најбољи хрватски фудбалер свих времена Лука Модрић, према писању Monster телевизије, отпутовао је у Београд да потражи помоћ од докторке Маријане Ковачевић, која је позната по лечењу повреда мишића. Модрић је одлучио да потражи помоћ од реномираног српског лекара након што се повредио у мечу против Джироне, у којем је његов тим изгубио са 2-4, након лечења у ординацији доктор Маријане Ковачевић, знаће се да ли ће се искусни Модрић опоравити за ключне мечеве који очекују краљевски клуб. Хрватска суперзвезда пропустила је победу Реал Мадрида над Алмеријом од 4-2 због повреде мишића. Велика је вероватноћа да ће пропустити и финале Шпанског купа краља против Осасуне, а под великим је знаком питања да ли ће моћи да игра у првој утакмици против Манчестер Ситија у Лиги шампиона, која је на програму 9. маја, које докторка Маријана Ковачевић. Докторка је махом постала славна због лечења фудбалера, чији је опоравак убрзала. А многи су је сматрали за чудотворца и исцелителја. Код ње су била многа велика фудбалска имена, попут Роналда, Дејана Станковића, Алексиса Санчеза, Диега Коште, Робина Ван Персија, Младена Крстајића, Саше Илића. Али и тенисери попут Ендија Марија, Јанка Типсаревића, Ненада Зимонјића дуго је радила у потпуној медијској илегали, у јавности се баш ретко појављује, а једном приликом је објаснила своје методе. После мојих третмана, мишић је потпуно нов. Нема трага бивше повреде. Пошто је мишић потпуно нов, нема ожиљака, сенке, фиброзе, нема ни могућности да дође до рецидива повреде, то је друга ставка револуционарног метода. По завршетку терапије, уради се снимак да би се то проверило. Значи, поента је да дође до потпуне регенерације мишића, рекла је Маријана Ковачевић, третман се изводи ручно масажом ролером уз гелове справљене од различитих субстанци. У полју које се ствара проласком високофреквенивних струја кроз оштећено ткиво, третман траје од 1 до 7 дана и након тога мишићно ткиво пацијената је у потпуности регенерисано, ово су изгледа заиста револуционарни третмани. Имамо најпознатијег светског медицинског радника, који чини чуда код спортских повреда, а ми ни не знамо ко је она. Реално ми смо земља чуда и чудеса. Од сада можеш носити свој омиљени канал. Драги пријатељи, желим да вам се захвалим што сте погледали овај видео. Ако вам се допао, било би ми драго да оставите лајк и напишете коментар са вашим мишљењем. Ваше повратне информације су ми од велике важности и помажу ми да стварам садржај који вас занима. Хвала вам још једном и надам се да ћете и даље пратити мој канал.